I malo po malo došlo je vreme za našu prvu gošću. Mogu slobodno da kažem da je to jedna naša draga koleginica koja svoju karijeru broji pa više decenijskim brojem. Možemo tako da kažemo, neko ko je ostavio traga i u modnom smislu, i u novinarskom smislu, i u televizijsko-voditeljskom. Pretpostavljate da se radi o Snežani Dakić. Dobrodošla. Dobar dan, bolje vas našla. Dobro nam došla. Lepe ste. Hvala takođe. Uzvraćamo komplimente. Da, zahvaljujem. Evo, vaša šminkerka se potrudila. Kako ti je ovako kada gostuješ? Koliko ti je neobično i koliko imaš onaj moment profesionalne deformacije da bi i ti nas možda nešto pitala? Pa da, ja uvek preuzmem reč, to da znate, tako da... Mi smo se navikli, ne zameramo, tako da, samo izvoli, šta imaš da pitaš? Pa evo, prvo, drago mi je da ti se koleginica pridružila, viđala smo se u nekom drugom kontekstu, kad je ona radila neke druge stvari. Tako da, eto, lepo je. Lepo je što vi i preko leta imate program uživo. Da, mi grandujemo čitave godine. Ja sam se šalila malo pre kad sam dolazila. Kažem, idem da nastupim, da nešto otpevam na grandu, pa ću da se vratim. Znaš da pevaš? Imala nekad takvih aspiracija. Znam da pevam, kako ne. Nisam, pa znaš kako, ja sam žena iz druge polovine prošlog veka, tako da u naše vreme nije se toliko pevalo. Morali smo da znamo i da pevamo, pa dobro. Nije se toliko pevalo kao danas. Danas je baš onako. Sad si spomenula i da sam ja imala taj jedan kratak period rada u... Van televiziji. Tako je, van televiziji, ali opet marketing, slično je, da kažem. Srodno je, spomenuli smo i malo pre u neformalnom razgovoru te multimedijalne ličnosti, osobe koje prosto se pronalaze u mnogim sferama. Takođe, sada smo pričale o pevanju. Da li zaista vidiš sebe i na nekom drugom mestu? Da li bi mogla da radiš još nešto? Za šta si još talentovana da nam to do sada nisi otkrila? Da. Kako se zamislila? Da, mislila sam sad da li ćeš me pitati nešto o zvezdama realitija, o osobama poznatim po svoj poznatosti. Da, to je dovoljno ispričana tema. Znaš šta, ja sam inače profesorka španskog jezika i književnosti, ali ono u čemu bih sebe videla su pre neke korporativne komunikacije i nije isključeno da ću u nekom narednom periodu, možda kratkoročnom ili dugoročnom, i napustiti medije, jer sad su u medijima prosto se traže i drugačiji sadržaj i drugačije ličnosti. Dobro, ali kad već kažeš drugačiji sadržaj, da li je to samo trenutno, da li je to benigno ili maligno, to moram da pitam. I da li je to izlečivo? Ja definitivno mislim da kvalitetan sadržaj nema konkurenciju, da je sve ostalo u vidu komete. Ne znam da ti kažem, prosto vremena se menjaju, a i emiteri su privatnici. Ali kvaliteti ostaju. Emiteri su privatnici i oni imaju pravo da opredeljuju sadržaj onakav kakav oni misle da valja i da bi zadovoljili najširi ukus publike. Kada sam ja počinjala da se bavim novinarstvom, a to je bilo pre 3 decenije, merila su bila potpuno drugačije i sve se radilo po ukusu elite, a običan svet je trebalo da se uzdigne na nivo elite, a sada je zapravo obrnuto, više se ništa ne pravi za, da tako kažem, taj visoko obrazovani sloj, nego se sve radi po meri najšire publike. Pa, znaš šta, sve sad kraće traje. Sve traje onoliko koliko je 2 sekunde pažnja na Instagramu da se prevrti nečiji profil, da se stavi like i to je to. Mislim, ja razumem da su došla nova vremena, ali mislim da sam se za sve ovo vreme prilično prilagodila tim novim vremenima. Ništa meni ne fali tu. Pazi, ja kako sam objavila sliku sa tobom, meni je broj pratilaca naglo skočio, tako da kad smo kod kvaliteta... E, pa to me veseli. Znači, mi mladi sa Instagrama izuzetno palimo i žarimo. Mislim, sad je opet i nezahvalno pitanje na koji smo već i način pokrenuli ovu temu. Jasna je naša vizija i mišljenje, ali šta misliš da nekako bolje prolazi i da prosto ima neku svrhu i za budućnost? Ono što smo, ajde da kažem i mi, jer ja od 13. godine sam u ovom poslu, pa smo se gradili i nadograđivali, ili ovo što je instant? Pa, znaš šta, kvalitet nikad nije na odmet i neko ko ima onako viši kvalitet, on uvek može malo i da se spusti, a neko ko nema kvalitet ne može mnogo da se izdigne, može da bljesne i da ono nestane. A s druge strane, ono što ti nekako iskustvo i obrazovanje pružaju, to je da i posle neke 27. osme, kad više ne možeš da budeš otkačena klinka koja se cereka, smijulje i vodi tako neke vesele programe, možeš da nađeš sebe u ovom poslu i da se nadograđuješ i da ideš dalje i da intervjuješ ljudi i da se sam osjećaš pred kamerom samouvereno, a ne da se vidi da si onako, da ne znaš o čemu pričaš. Ono što sam tebe htela da pitam jeste da si ti u toj, ajde da kažemo, do 30. godine u toj svojoj karijeri, koja se tada počinjala, gradila i napravila svoje ime, ti si proputovala čitav svet. Da li ti nedostaje taj period kada se bilo lepšavo i
tako, kako bih rekla, neopterećujuće. Da, u stvari je u to vreme sve bilo vrlo opterećujuće zato što su bile sankcije i ratovi u regionu. To sam zaboravila. Iako je to delovalo lepršavo zato što se putovalo, ali je zapravo stvarno to putovanje i bilo prozor u svet i ja sam donosila reportaže iz svih krajeva sveta i meni to sad nedostaje. Gledaću stvarno da opredelim svoje poslovanje u medijima ili van medija, nadalje tako da ponovo negde putujem. A zašto ja zapravo ne putujem? Prvo zato što sam se udala i dobila ćerku svoje vremeno, ali sada je devojčica velika, tako da sada je samo pitanje da li ću naći emitera, odnosno poslovnog partnera, koga zanimaju takvi sadržaji, jer kao što vidite, uglavnom se sve bazira na lokalnim zvezdama i na zvezdama reality programa, jer očigledno je da to vuče najveći rejting. Pa ukoliko se snađem da nekoga zanima nešto prekogranično, eto mene opet, inače uživam stvarno, mislim da su putovanja jako važna, u protivnom ovde se u žabokrečinu uvaljamo i nekako poprimimo, mislim, inficiramo se tim nezadovoljstvom kojim najveći broj građana, nažalost, zrači, tom nervozom, nestrpljivošću, tim, niko ne trubne malo na semaforu, svi odmah nalegnu, svi nalegnu na sirenu. Da je ubistvo predumišljen tu negde iz semafora. Pa znaš šta, samo putovanje mogu da nas relaksiraju od svega toga, da ponovo budemo u realnosti posle. Kad smo kod realnosti, život u trendu je nešto što si ti koncipirala kao... Kasnije je to nazvano lifestyle. Pa sad na Instagramu, ono što si ti radila pre izvesnog broja godina, to se dozove onaj lifestyle blogger. Znaš, ti si to radila mnogo pre svih, da ne bude laskanje, ali prosto pratim i znam šta radiš. Hvala ti što si to primetila, da. Zato meni nije to toliko zanimljivo, znaš, sada te društvene mreže. Da, okej, ali ja sam to institucionalno radila i nekako prosto, mislim, to sam radila ono baš onako na sva zvona i to po zasluzi, ne zato što sam ja htela, mi je neko i dao za pravo, znaš. Neki ljudi mnogo pametniji od mene, mnogo moćniji, uticajniji koji su tada određivali sadržaj. Šta je zapravo život u trendu? Ti si dala jedan vrlo interesantan intervju za Hello magazin i tu su neki detalji koji se prepričavaju. Ja nisam uspela primjera Hello-a da donesem, ali sam pročitala o čemu si pričala. Prosto neke su se okolnosti promenile. Imamo danas reality zvezde, ali ono što je uvijek bilo u trendu jeste bilo da budeš samostalan, obrazovan i sposoban da napraviš novac i da živiš na jedan kvalitetan način. Znaš šta, za ženu je u suštini najvažnije i u ovom društvu i generalno u Evropi, mislim, svet je prepun samaca i najrazvijenije zemlje sveta, a u njime je prepuno žena koje nemaju partnere. Mnogi od njih, nažalost, se nisu stvarili ni kao majke, jer naprosto od tog rasporeda radnog nisu stigle niti nekoga da upoznaju, niti da naprave pauzu u karijeri. Ali generalno je za ženu najvažnije da ima svoj novac, ali to su govorile naše majke i bake, znači još u ona vremena, da treba da ima svoj novac, da dobro je ako ima obrazovanje, zato što i to stvarno daje neko utemeljenje lično da joj neće u životu biti dosadno i da ima dete. Ukoliko želi, razume se, da se ostvari kao majka. Tako da, sve ovo ostalo, mislim, veze su prolazna kategorija u današnjem svetu, to je očigledno. I kao što istraživanje pokazuje, jedini brakovi koji opstaju su ugovoreni brakovi, odnosno u današnje vreme brakovi iz interesa. U kraljevskim porodicama se oni tu i tamo ugovaraju, na dalekom istoku se isto tako ugovaraju. Znači, bolje znaju drugi nego mi. To se u žargonu zove ugovoreni brak, znači nešto gde drži ili, znaš, porodični imetak ili porodična kompanija. Gde drži nešto drugo sem ljubav. Da, da, da. Tako da ti brakovi iz interesa su najdugovečniji, a sve drugo gde neko stvarno želi, da je toliko ambiciozan, da želi da bude srećan, to ne može da traje zauvek. Takva su merila vremena, ponuda na tržištu, kratkotrajnost interesovanja za sve, pa tako i za emotivni odnos. I baš sad pravim, pošto uređujem na Happy-u jutarnji program subotom i nedeljom, ove subote ćemo imati temu kriza veze. Imaš jako zanimljive teme, za toga sam krenula u ovo. Pa to sam još sa ženskom TV, u stvari, protekle 2,5 godine sam obradila brojne teme koje se tiču partnerskih odnosa, porodičnih odnosa, roditeljstva, ljubavi, emocije itd. E sad ćemo imati temu kriza veze, jer zaista svako od nas ima ili ćerku, sestru, unuku, drugaricu, komšinicu, koja nikako ne može da ostvari emotivnu vezu. S druge strane, srećemo niz muškaraca koji, eto tako, on bi da nađe devojku, ali nikako da nađe devojku. On bi normalnu, ali juri ne normalnu. Da, a neko bi da se oženi, ali ne može nikako da nađe. A molim Boga da ne nađe nikoga. A u suštini, znaš, sad ja hoću da istražim zbog čega je veza u krizi. Veza kao institucija. Čekaj, da li je ljubav u trendu?
ili u trendu ovo drugo što si navela? Znaš šta, ljubav je uvek u trendu i to je ono što stvarno daje krila, ali ja mislim da su ljudi, pre svega muškarci, su se izuzetno, kako da kažem, iskvarila ih je pornografija i mislim da oni u stvari prvo ne znaju ni šta je intimnost, niti umeju da vode ljubav, a s druge strane, žena može da posluži kao seksualni objekat, onakav kakav se viđe u pornićima, ali to nije nešto u čemu će ona da uživa. Ona može da odglumi, da natakne štikle i da se obuče kao i seksi šopa. Međutim, to nije intimnost i ja mislim da se tu dešava jedan veliki raskorak. Ali misliš da su za to žene krivi ili muškarci? Pa, znaš šta, mislim da... Žene što su to dozvoljene ili... Znaš kako, u suštini, ako zaista su dvoje intimni, onda oni treba da se dogovore šta je to uzajemno zadovoljstvo. E sad, kad govorimo o toj psihološkoj pervertiranosti muškog uma, to je onda su oni mnogo navikli na gledanje. Pa vi sad imate gomilu fenomena koji apsolutno, mislim, ja sam to radila često u emisijama, da se sad vaši gledalci ne čude zbog čega to komentarišem. To su mi govorili od Jovana Marića do svih drugih psihoterapeuta. Znači, oni često nisu uopšte u stanju da ostvare intimnost u neposrednom odnosu zato što su se iskvarili gledanjem i samozadovoljavanjem. A onda, kad je čovjek toliko usmeren sam na sebe i u emotivnom smislu i u fizičkom smislu, onda je zaista, mislim, nemoguće da se dvoje spoje. Ova era tehnologije nam baš i ne ide na ruku. Ovo što si rekla, uglavnom su sve razmena sličica. Moram tako da kažem. Da, da, da. To ide na ruku, samo što većina verovatno ne zna da je kvalitetno iskoristiti. Da ti kažem, ti imaš sada, imaš onu generaciju X, generaciju Y, ali sad ovi milenijalci koji imaju od po 30 i manje godina, oni potpuno funkcionišu samo na porukama. Ja sam imala više pokušaja, da kažem, da se sa mnom ostvare neki kontakti, da me, ono, kako da kažem, mi se udvaraju mlađi muškarci, normalno je oko 30 godina muškarac je zreo, slobodan, najveći broj muškaraca na tržištu koji su slobodni imaju oko 30 godina, što je realno za mene klinac, zaista. Potpuno totalni generacijski razmak i potpuno različit dobac. I sad ti mladi ljudi isključivo prvo što ti traže to je da im pošalješ sliku. Pa ja kažem, ali pun je Google mojih slika. Ukucaj moje ime. Ja ne šaljem slike. Ne menjamo sličice, da. Ali vidim da se devojke gađaju slikama, da su to fotografije ispred ogledala, da su to poze u kojima se sve naglašava. Zbog toga sam te i pitala da li su muškarci i žene krivi. Da je to ta porno estetika koja... Pa da ti kažem, žena treba da traži od muškarca, kako ti kažem, okej, važi, mislim, hajmo uzajamno, znaš. Mislim da žene sada puno se trude da ugode muškarcima, a pritom je izuzetna navala bombardovanje na muškarce, naročito na one koji nešto imaju. Ja mislim da oni koji nisu baš moćni i koji nemaju novac ne mogu baš mnogo ni da varaju svoje partnerke. Mislim da najviše varaju oni koji nešto imaju jer je na njih velika navala. Velika navala i imaju... Veruješ ti u ljubav? Tako da, naravno da verujem. Pa vidi da ti kažem, ja meni ne treba puno toga, mislim. Ja sam žena završena, ostvarena. Znaš kako da ti kažem? Imam posao, imam krov nad glavom, imam luksuzan automobil. Tako da, mislim, meni ne moraš da daš 300 evra da platim iznajmljeni stan. Da se ne bih vratila u malo mesto iz kojeg sam trbuhom za kruhom spremna na sve da jurila u veliki grad. Tako da, naravno da verujem u ljubav. Mislim, što bi rekli Beatlesi, love is all we need ili ti ljubav je sve što nam je potrebno. A koliko je tebi bitno da ti muškarac uspešan, ostvaren, da ima novca? Da ti kaže, svako bira spram sebe. Vidi, znači, ja kad god sam spustila kriterijum, pogrešila sam. Tako da ja biram spram sebe kao što svako od nas bira spram sebe. Dakle, ako sam ja na jednom određenom nivou, pa realno je da i muškarac bude, jer prirodna je potreba muškarca da se osjeća dominantno. To je prirodno. Muškarac je mužjak. On je onaj koji dovuče plen na ramenu u pećinu svojoj ženki i svojim mladuncima. Tako da bi se on osjećao moćniji, on ipak mora bude malo moćniji od mene. Ukoliko nije, onda će da mi vadi mast. Onda vadi mast. Onda te ubeđuje kako nisi lepa, kako nisi pametna, kako pa nije ti to nešto naročito. Onda pravi razne one... Svoje nezadovoljstvo kanališe. Međutim, i mnogi moćni muškarci imaju sklonost to da rade. Tako da prosto žena... Da li je tačno da moćni muškarci imaju potrebu da kontrolišu ženu? Jer to je jedino što ostaje. Pa ja imam utisak, najveći broj muškaraca voli da kontroliše ženu i zbog toga mi žene iz javnog posla smo izložene predrasudama da je nas teško kontrolisati i da oko nas pljušte raznorazne ponude, da to samo lete udvarači, da to samo lete satovi. Znaš, ja sam jednom čula traču sebi kako sam u vezi sa nekim ko mi je poklonio Rolex. Ja kažem, ali čekaj, ali zaista prvo, a po dan niti sam u vezi, niti
ti Rolexi tako pljušte. Možda neke mlade dame stvarno dobijaju odmah tako neke skupe poklone, ali mislim, izložene smo brojnim predrasudama, a opet s druge strane samo neko ko je jednako, da kažem, moćan može da parira. Da. Ili će biti ono neravnopravan odnos nekoga ko bi želeo da nešto preko tebe bude. Ali sa druge strane, ako vi imate potpuno prirodan odnos snaga da moćan muškarac nađe, odnosno njega nađe partnerka koja pak preko njega nešto ostvari, totalno je normalno da kada žena prevali 50-u, a uspešno je, ako uz nju ide neki mlađi čovek, da će on nešto da profitira od tog odnosa. Mislim, to je, kako da kažem, ona to može da mu... Uzročno posledična radnja, prosto, nije to nikakva nauka. I ne mislim da je to neka upotreba bilo koga, niti da je nečasno. Naprosto, ako nekog voliš i sa njim si blizak i možeš da mu omogućiš dodatni posao. Ali nekako ali to ja sam tu temu obrađivala, da. Kada je, recimo, naravno. Melania Trump mlađa, on je moćan muškarac, a ona je njegova pratilja. Melania kada imamo Trump je moje godište. Znaš. Situaciju, da, ali kada imamo situaciju, ne znam, u Francuskoj, kada je ona starija od njega, od predsjednika Francuske, supruga, kako je sada to, pa to je prosto ne ide, pa onda ona dobija neke nazive. Znači, prosto ne postoji reciprocitet. Ne, ali znaš šta, sve se svodi na nečije emotivne potrebe. Realno, zaista. Kada se dvoje nađu na nivou svoje razmene, da li je neko u poziciji da je više dete, pa mu treba partner koji je više roditelj ili obrnuto, onda je to super spoj. Nema veze što nama drugim deluje, on je Edipovac. Pa dobro, iako je Edipovac, ako njemu lepo, nama još lepše. On se uklopio, pazi, ako je Edipovac. Ili on je Papučić, pa što, pa nije sramota. Ako neko stvarno intimno Papučić, pa što je tu ružno, on je srećan. Naša ženu koja će stalno da mu ovako ko majka, šta si, skloni te cipale tamo, što si tu tako, da mu podvikne. Ima muškaraca koji vole da im se podvikne. Samo ta žena treba da prepozna da li je ona ta koja voli da podvikne ili ona ta... Prepoznaju te uloge. A ovako statistički, kada si istraživala i razmatrala, pošto vidim da i tekako jesi i da si upućena... Kako nisam, pa kad sam bila glavna urednica ženske TV, smislila sam taj kanal pre tri godine. To je to. Ko ima više samopouzdanja u današnje vreme, muškarci ili žene? Pa i to ti je relativno. Mislim da kod muškaraca to u jako velikoj meri zavisi od profesionalnog uspeha, jer je zaista kod njih samopouzdanje neposredno spojeno sa tim koliko su uspešni. A žene su, kod žena dosta zavisi od toga da li su u dobroj formi. Kako izgledaju, da li imaju celulit ili stomak ili nemaju. Hoće li neko da objasni ženama, evo sada tri žene sede ovde, da celulit nije najgore što im se desilo u ovom veku? Ne, ne, ma znam, ja mislim da mnogi žene sada naše obične gledateljke. Pa ne, ja mislim, pa znaš kako, ja mislim da ako žena dobro sama sa sobom, ako je u vezi sa svojim emocijama i sa svojim libidom, ona će imati samopouzdanje, nema veze da li ima malo veći stomak ili zadnjicu. Ona će, ona zna šta hoće i šta voli. A opet, ne znam, mislim da je nam je javnost nametnula preveliko očekivanje od toga da se izgleda... Ali čekaj, ako gledamo javnost kao takvu, mi smo imali, na primjer, da su veliki grudi simbol 80-ih. Pa onda došla Kim Kardashian, pa sad nisu više grudi, sad je pozadina. Ti nekako nikad ne možeš da budeš u trendu. Pa vidi, ali ja mislim da... Ako pratiš to šta nameću mediji, ili tako? Koliko god da se Kim Kardashian potrudila da nam nametne veliku guzicu, s oproštenim izrazu, izvinite što se ovako potpuno mi je izletela. Spontano. Ali ono je stvarno karikatura. Mislim, ja ne znam ko misli da je ono lepo, ona žena zaista... Ljudi koji gledaju slike. Pa ne znam, na slikama je to... I nema predstavu da to je jedna jako niska žena. Što se kaže, reshapeovano, ali ja sam nedavno videla neku paparacu fotografiju. To zaista izgleda karikirano, predimenzionirano, stvarno kao karikatura. I ja ne znam, možda neko voli. Međutim, zavisi, to su te latino lepotice, iako je ona u stvari poreklom sa Bliskog istoka. Da, ali latino, u latino kulturi latinoamerikanaca je zaista taj kult zadnjice, ali mišićave i lepo oblikovane. Velika stvar, tamo žene imaju male grudi prirodno i imaju velike zadnjice. Da, prosto takva njihova građa. Ali je to stvar na što je publika, da tako kažem, navikla. Odnosno, kad kažu kao ja vidi njega, on je našao ružnu ženu. Ali u stvari što kažu lepote, ono na što ti se oko naviklo. I sad, ako je neko, znaš, ti ili ja, sad kao ja vidi ono što je našlo onog ružnog, a on tebi prelep, ono, fantastičan ti je. Ali to je samo pitanje na što se tvoje oko naviklo, pa tako i kad gledaš narode i njihove te etno lepote,
To je, znaš, kao ti bi rekla, pa šta se ove sa Bliskog istoka, sve su iste, neka na buckasta lica, onako malo te usne, kao nema tu nekih crta, nema tu nekog sofisticiranog. A za njih je to ono vrhunska lepota. Međutim, vidiš sad ih sa ovim manekinkama, ono Gigi Hadid, sa Kim Kardashian, potpuno se sada, zbog toga što je arapsko tržište mnogo bogato, sada se i u svetu mode i generalno na javnoj sceni nametnuo taj neki drugačiji tip lepote. To su manje više crnke, žene tamnijeg tena, markantni i tako nekako nekih zaobljenijih, malo drugačijih crta lica od onih platinastih plavuša tipa Claudia Schiffer i uopšte Tere. Da, to je prosto na druga era. Znaš, ili Brigitte Bardot ili ne znam, još da se ne vraćamo u prošli vek. Da, pa Claudiju i Brigitte sumešamo u prošli vek. Da, predlažem da malo napravimo pauzu, da popijemo malo vode i da poslušamo jednu sjajnu numeru. Ja ću vam sada otpevati. Evo, Snežana Dakić, premijerno u Grand Magazinu. Ivana Savakova, evo, i ona ima mlađeg momka, 10 godina. Ja nemam, odmah da javim. Jel nemaš? Nemam ni mlađeg, ni starijeg. Zapravo 7 ili 8 godina je njen verenik mlađi od nje i evo, dokazali su da ljubav i tekako uspeva i u tom razdoblju, u toj razlici, a njena pesma koju slušamo se zove Promukla od bola. Nemoj ni u snu da me voliš, da još goriš, oči ne lažu. Prerano si me tugom častio, prvi si princ što je bajku upropastio. Na mome polju snova raste svaki dan jedna ljubav. Spoko nikad više, plakala, tiho nikad više. Rekla sam, promukla od bola, da ja više nisam tvoja. Rekla sam, idi putem svojim, ja za tebe ne postojim. Možda grešim, možda ne, nek na tvoju dušu ide sve. Plaši me što znam, opet bih te ljubila, kao dete zaspala na tvojim grudima. Prerano si me tugom častio, prvi si princ što je bajku upropastio. Na mome polju snova raste svaki dan jedna ljubav. Korena. Rekla sam, s tobom nikad više, plakala, tiho nikad više. Rekla sam, promukla od bola, da ja više nisam tvoja. Rekla sam, idi putem svojim, ja za tebe ne postojim. Možda grešim, možda ne, nek na tvoju dušu ide sve. Stopom nikad više, plakala, tiho nikad više. Rekla sam, promukla od bola, da ja više nisam tvoja. Rekla sam, idi putem svojim, ja za tebe ne postojim. Možda grešim, možda ne, nek na tvoju dušu ide sve. I
I da, bila je to Ivana Selakova. Mi ovde u studiju zajedno sa Snežanom Dakić prepričavamo i pričamo o muško-ženskim odnosima i najviše o ovim ženskim temama koje nikada ne zastarevaju. Uvek su u trendu i uvek su interesantne za polemisanje. Ali da ti kažem, ovaj kao što kad kažu, eto sad pročitaš Nušić ili Domanović, a on kao da je opisao trenutno stanje u Skupštini ili šta ti ja znam. Tako isto neke ženske stvari, neke ženske teme i mudrosti se zaista prelivaju ono iz polovine prošlog veka, iz 30. godina na ovamo. Tako da u nekim stvarima treba poslušati starije, a opet treba se uskladiti i sa duhom vremena. Koja je neka najvažnija lekcija koja se ispostavila kao jako tačna, koju si ti dobila možda kao devojka, a uveravala se u godinama koje su dolazile? Jedna stvar je važna da je jedna stvar je važna da ti treba tvoj posao i tvoj hleb i da se nikad, makoliko da se bogato udaš, recimo, ili imaš nekog imućnog dečka, da se nikada ne odričeš svog posla. To je izuzetno važno, jer zaista nikad ne znaš kad će taj neko da krene svojim putem, da te izgustira, pošto to je danas tako, ili da ti njega izgustiraš, pa onda ne možeš da ga ostaviš zato što nemaš plan B. To je isto vrlo čest slučaj. Što kaže ceca, plan B. Ja vidim mnoge žene koje žive u nesrećnim brakovima. Da ti skrene pažnje na ogrlicu, na ukomercu. Je luka, dobro, dobro. A zato ja vidiš kako se ja poigravam svojim ogrlicama koje sam kupila na Mikonosu gde sam bila sa mojim čerkom na odmoru. E, videla sam, kako si se provala. Hoće li čerka da učestvuje? Da ti kažem, nas dve smo sada, možemo zajedno da putujemo bez problema. 12. Jer je ona sada velika devojčica. Ona je sada saputnik. Saputnik, pravi se sobstvenim kulturnim potrebama. Čak razmenjujemo i garderobu, u smislu neku tašnicu. Ona me pita koju ćeš ti tašnu večeras, onda se dogovorim. Onda može da nosi moje cipale, ali ravne naravno, jer je već velika i nosi moj broj, tako da nam je super. Ali šta sam još htjela? Da, oko tih lekcija. Pa ne znam, pitajte dalje. Pitaću te lako. Sam vidim da ti takođe ne potičeš iz Beograda. Koliko je teško? Potičem ja iz Beograda. Ja sam rođena u Beogradu i ovde sam završila sve škole. I petu gimnaziju i fakultet. Ali poreklo ti je... Ja sam se šalila ono kad sam rekla nisam došla u veliki grad i da čekam da mi neko da za rentu, za kiriju. Da, da, nego prosto očigledno imam pogrešne informacije, neko ti je iz Mrčevica. Jeste, mama. E, pa zbog toga, da, zbog toga ja imam... Pozdravljamo, mama, mama gleda sad. Jeste, jeste. Zbog toga sam mislila, ali svakako mogu da te pitam bez obzira što jesi odavde, koliko je... Sad, naravno, ne znaš jer nemaš iskustva, ali koliko je teže uspeti, jer mlade devojke koje dođu ovde prosto neke kada studiraju, nakon studija, nemaju mogućnost da ostanu i da rade za 30.000, da stan plaćaju 35 i odluče da se dobro udaju. Samim tim da si pokrenula te teme, koliko je teže? U suštini, znaš kako, mislim, ne treba poricati pravo na dobru udaju. Naravno, relativna stvar je šta je dobra udaja. Važno je da ljudi mogu da žive od svog posla i da priušte sebi da odu na odmor, da imaju jedan miran, stabilan život. Ali pre svega je dobra udaja da ne nađeš psihopatu koji će da te maltretira, a u današnje vreme ja sam primetila zaista, ja ne znam zašto, ali strašno mnogo ima poremećenih ljudi koji imaju potpuno poremećena očekivanja od partnera, od života, od posla, koji su pretjerano razmaženi ili pretjerano narcisoidni ili pretjerano detinjasti, imaju te svoje neprevaziđene te svoje detinjaste, to hoću ja, ovo i gotovo, to ili ništa drugo. Ali legitimno je od uvek bilo da se prosto pokušaš i kad su ljudi svoje ćerke udavali u ranijim vekovima da nađu nekoga koja... Međutim, treba biti realan i prema sebi, zato što ako ti stvarno nisi neka baš mnogo vredna osoba koja se nije mnogo potrudila da se pomakne od onoga što je dala majka priroda i majka i otac, onda stvarno ne treba da očekuješ da će neko pred tobom prosuti crveni tepih i priuštiti ti sve. Stvarno moraš da se potrudiš. Moraš nešto da daš da bi nešto izašteno. Moraš sa sobom, moraš biti najbolja verzija sebe, ako je to moguće. Ali u suštini, da ti kažem, divno je da se neko uda i da onda partnerski. Međutim, u našoj tradiciji, nažalost, nema tog modela, nema dovoljno tog modela partnerskog, gde kao na zapadu, kao na severu Evrope pre svega. Znači, i muškarac i žena se brinu o deci, se brinu o porodici, o prihodu. Nema, nego nekako naši muškarci, ma koliko da su neuspešni, a još gore ako su uspešni, od žene ipak očekuju da se ona počinjava i da ona sve obavi, da on legne popodne, da
se odmori na ugaonoj garnituri i da pročita novine i to sve i da se ljuti ako žena to oko dece, šta sad ova deca plaču, vidi polako, sredi to, ajde. Skupi ih i pomeri. E, to je taj zaostatak feudalnog razmišljenja u, nažalost, u našem podsvesti naših muškaraca, koji imam utisak u poslednje vreme, ne znam da li su tome snagu dale turske serije, da li je tome snagu dalo, ne znam ni ja šta, kriza i siromaštvo, ali imam utisak da se čak i u javnosti podržava ponovo taj model gde je muškarac, on je glavni, a šta, žena, zna se gde je ženi mesto, kutlača i varjača. Mislim, naprosto mislim da danas je zapravo nastupio tako doba nekog novog konzervativizma koji je težak. Mislim, pomenula si siromaštvo, ja bih stavila tri tačke kod siromaštva, zato što sam neki tekst pročitala danas da piše da je siromaštvo zarazno i da siromaštvo obično nije stanje samo novca, nego i duha i svesti i načina razmišljanja i ciljeva kasnije u životu. Da. Znači, imamo mi fantastične naučnike koji su bili siromašni pa su ih roditelji, ne znam, poslali negde, ali obavezno u svet na školu. Znaš šta, u svemu je jako važna i zahvalnost u svemu tome. Jer ti kad kažeš, znaš, u današnje vreme, znaš, mnogi se roditelji mnogo potrude da svoju decu odškoluju, odvajaju od usta i tako dalje. Naročito što se spomenulo malo pre kada dođu iz malih mesta u Beograd, znaš ti koliko to skupo za njihove familije da ih tu školuju. Tako da je važno da te osobe takođe osećaju zahvalnost, kao što su naši najveći naučnici potekli iz malih mesta negde gde nije bilo ni izvora vode, a napravili su velika dela. Ali malo pre sam htela da se vratim na ono dobra udaja. Zapravo, u današnje vreme je, pogledajte koliko ima slučajeva nasilja u porodici, koliko ima slučajeva psihičkog nasilja koje žene prihvataju pod normalno. Ne kažem, ima i muškaraca koje njihove žene psihički izrabljuju. Ali je važno isto tako da kada hoćeš da odeš, da te taj neko pusti da odeš. Znaš, to je izuzetno dobra udaja. To je izuzetno dobra udaja da ako ti hoćeš da izađeš iz nekog odnosa koji ti ne odgovara, da te taj neko pusti dole, a ne da te proganja, da ti preti, da preti tvojoj familiji, da te fizički povredi, da ti povredi decu. Da, to su ti slučajevi nasilja. Ali ima ih nenormalno mnogo. Ja ne znam da li je ona siromaštvo, tri tačke, u ljudima probudila ono najgore, ali da je teško, teško je danas. Siromaštvo može da bude najbolja motivacija ili upravo to najnegativniji, tačnije najveći neprijatelj, zavisi kako se, kako ko to prosto može da podnese i koliko je jak da ga da prevaziđe ili da izvuče poruku. Ono što sam htela da te pitam je na koji način ti radiš na sebi? Znaš šta, ja sam pročitala mnoge knjige o samopomoći, u smislu te ona popularna psihologija. I onda već od faze do faze života, da li kad sam bila mlada trebalo prevazići odnos sa roditeljima, odnos sa društvom, odnos sa školom, da li kasnije sa partnerima, sa poslodavcem. Tako da ja mislim da kroz te razne odnose, hajde da zanemarimo, znači, moje fakultete i obrazovanje i srednju školu i to sve. Ali posle kad sam postala majka, opet kako vaspitati to dete, kako od njega napraviti jednu zrelu, zdravu ličnost. Pre svega zdravu ličnost koja ne zavisi od tvog mišljenja, koja ne mora za sve živo da te pita kako će. Mnogo je velika stvar da ti izvedeš na put, kako se popularno kaže, jedno samostalno dete. Samim tim da je ona sada u pubertetu, kako kada podučeš crtu, sumiraš rezultate? Znaš kako, mislim, s obzirom na to da sam ja ipak samohrana majka i da sam ja ta koja se o njoj brine, u svakom smislu, vaspitnom pre svega, super je ona devojčica, ona je jedna zrela devojčica koja je pametna, emocionalno inteligentna, obrazovana, talentovana i nadam se da ćemo na tom putu ići. Pritom očekujem i da će da izraste u jednu lepu devojku, ima i visinu i to što bi rekli, izabrala sam dobar genetski materijal i njen tata je izuzetno i visok i pametan čovek, tako da mislim očekujem da će ona možda moći neko vreme i kao manekin kada radi dok se bude školovala i da malo doprinese staroj majici. Ja joj kažem, Laura, ne može ni majka doveka raditi na televiziji, ne mogu ni ja doveka imati dobre honorare. Ako nameravaš da živimo lepo, budi pamet u glavu, neguj se i radi na svojoj glavi i na svom izgledu, da možeš i ti da počneš da privređeš kad budeš malo starija. Da li ima neke afiniteta sada u ovom trenutku? Da li primećuješ? Pa znaš šta, ona je stvarno svesna
jednostrana devojčica i vidjet ćemo. Za sada ona stvarno ne zna šta. Ona je tek završila peti razred. Znam da jako volila da slika kad je bila mala. Jeste, bila jako je lepo slikala i crtala je po kući. Išla je i na neke slikarske sekcije. Onda je igrala je dugo jazz balet. Pa išla u muzičku školu 4 godine, onda je odlučila da neće i zaista nisam htjela da je primoravam, svirala je klavir, sad ćemo to privatno kod kuće čisto da može za sebe da svira, jer ona jedno vreme želela da bude pevačica. O! Da, tražila je da je vodim na Pinkove zvezdice predno 3 godine i da ona učestvuje tamo, ali ja sam joj rekla da ja u ovom trenutku nemam vremena da se bavim njenom karijerom. Njenom karijerom, ne mi treba moja. Previše sam zauzeta svojom karijerom od koje živimo i da ako jednog dana reši da postane pevačica... Da se njen talent morate da sačeka. Da ako jednom reši da postane pevačica, potrudit ćemo se da ju nađemo nekog producenta i da neki video snimi. To da skratimo taj put do zvezda. Ali da isto tako, ukoliko i sa 10 godina pobediš, recimo, ne znam, u nekom takvom takmičenju zvezdama Granda, zvezdicama Pinka, da to nije garancija da ćeš jednog dana stvarno da budeš pevačica. Tako da dobro. Da sačekamo da sazri odmah. Ali ona je htela, znači to, imala i tu, i zaista je lepo peva, i onda je važno da zna da svira klavir, zaista da održi prosto to znanje, jer ako jednom bude komponovala, velika stvar, suština komponovanja je klavijatura. A kad već ima taj talent, sama je htela, ja nisam bila bolesno ambiciozan roditelj, da kažem, sjećaš ti i ovo, i ovo, i ovo, i ovo. Engleski jako lepo govori, tome izuzetno sam ponosna kad sam je čula. Od koliko godina je počela da uči? Pa ona je počela još u vrtiću, ja mislim da sa 4 godine već tamo imaju neke engleske, ali tek progovorila predno 2 godine. Ja sam se sve vreme čudila kako je moguće toliko uči engleski, a ne služi se. A sad mi rekli smo i profesor i kaže, ne brinite, kaže, oni samo odjednom progovore. I zaista je tako. To je pohvala, moj dete voli nemački, tako da čekam da se progovori. I sad uči i nemački u školi, tako da očekujemo da bude poliglota na mene. Šta je ono što možemo da očekujemo u narednom periodu? To volim da pitam naše goste. Ti radiš kao urednik. Novi album. Novi album, eto, sad ću ustati ovde na vaš podijum, dragi gledalci. Znaš šta, uređujem jutarnji program subotom i nedeljom na Happy televiziji i sad sam trenutno na ženskoj TV nam je letnja šema, tako da ne snimamo nova izdanja i da reprizni program. Očekujem od septembra da nastavim sa svojom emisijom Ko o čemu, u kojoj se bavim tim raznim ovim temama koje smo sada dotakli. Muško-ženski, partnerski, roditeljski odnos i uopšte savremeni život. I imamo tu modnu komisiju koja je isto tako jedna onako, da kažem, popularan pristup modi kroz primere i kroz uputstva i tako, kroz malo humora. Tako da, mislim, danas se ponovo ljudi interesuju za modu i obično čudili su mi se kao, eto, pa prešli ste u informativni na Happy. Ja sam imala potrebu malo da promenim, stvarno da izađem malo iz lifestyle-a posle toliko godina, naročito što su najveće zvezde naše scene koje iole hoće da daju intervjue, već prošle kroz moje emisije Život u trendu i kad se pojavila ta ponuda za žensku TV da osmislim program, okupim timu, osmislim emisije, meni je to stvarno bilo dobrodošla promena pre 3 godine. E, onda sad opet mi je trebala malo promena da mi nekako te životne i društvene teme same od sebe dolaze, da ne moram toliko kreativnosti da unosim u to da osmišljavam. I u suštini, eto, i to mi je, da kažem, ovih proteklih 8-9 meseci, pa možda bih i tu mogla da ponovo nešto da menjam. Dobro, promene su uvek u trendu i to uvek prije. Promene, što kažu, nisu lake, ali su dobrodošle. Da, ovo ćemo citirati. Ovo ćemo citirati kao jedan deo emisije kad sam bila kod tebe u gostima. Divno. Hvala ti, draga moja. Hvala što me podržavaš i što ste tako profesionalna. I tebi, draga moja, hvala. Znaš, dragi moji i drage moje, znaš ono čuveno kao iz onih emisija tipa po selo, dragi moji i drage moje. Ali uvek smo tu. Devojke, budite mi jake, pamet u glavu, nemojte da vas neki prevari, neki loš frajer. Dobro, ti si udata, ti su. Ok, ti si zbrinuta. Ti si već prevarena. Nemojte s lošim momcima da se petljate i tako. Opravljamo često u pesmama, tako da šta si spremila za kraj? Za kraj šta nam pevaš? Legende. Za kraj slušamo Legende i Lipu. Hvala još jednom, Snežana. Hvala i vama.